E sad zamislite, da li ste čuli za teoriju crvenog laka o kojoj priča ceo svet? Teorija kaže da su žene koje nose crveni manikir privlačnije muškarcima. U čemu je tajna crvene boje i da li crveni lak zaista deluje kao afrodizijak? O tome razgovaramo sa Markom Burazorom, stručnjakom za neverbalnu komunikaciju i influencerkom Jelenom Stevanović. Moram da se odmah ispravim za prezime. Izvinjavam se. Dobar dan, kako ste? Svatko sam vas nasmela na samom početku. Niko nije ovako. Niko nije pročitao. Vidite da se žalim ovde daleko mi, ja nemam naočare. Hvala vam puno što ste danas sa nama. I što govorimo o ovoj temi. Nas dve smo zapravo u temi, imamo crveni lak i da postavimo odmah to pitanje da li je zapravo crveni lak, da li je to samo priča ili zaista ima neka magija tu sa crvenim lakom. Pa možda prvo dama za crveni lak, ja mogu o crvenoj boji, ali... Dobro, pa generalno. Što se tiče crvene boje, ona da, ima to je u spektru boje, ona ima najveću snagu. I kao što se zna, mi imamo crvena boja, je boja semafora, boja strasti, boja seksualnosti, boja afrodizijaka, boja mi Hristove krvi, s jedne s druge strane boja đavola. To je jedina boja koja ima u sebi i bes i ljubav, koje boje srce. Tako da, crvena boja je veoma, prvo privlači pažnju i ostavlja utisak. U svetu se još 60. godina, ako ste gledali možda seriju Momci sa Madisona ili Mad Men, crveni karmin je bio jedna od stvari koja je pravila razliku kad su uzeli stotinu žena koje su, da bi videli koji karmin možda najveći efekat ima na mušku populaciju i kada bi izašli, oni bi ocenjivali. Muškarci bi ih ocenjivali i kada bi se vratile te iste devojke bez karmina, uvijek bi najvišu ocenu dobile one koje su nosile crveni karmin. Odgovor je bio, percipirali su ih kao samopouzdanije, kao urednije, kao osobe koje znaju šta žele. I ono što je veoma bitno za crvenu boju kao boju, ona je sinonim za osobe koje znaju šta hoće. Lepo rečeno. Jelena, da li se slažeš s ovom konstatacijom? Sad idemo na temu iz prakse. Pa da čujemo, da. Ja nosim crveni lak. Zašto ga nosiš? Iskreno obožavam. Baš sam malo prebrala nekom predavanju struktogramu potencijala i sad ti tu odrediš koja si ti boja, koja je tvoja dominantna boja i kao po tom struktogramu ja sam crvena. Dobro. Crvena i u realnosti. I kao mi volimo da imamo nešto upečatljivo na sebi. Ja, na primjer, ne volim da nosim neke jarke boje, više volim da budem onako elegantna, ali volim da imam uredne nokte. I, na primjer, primetila sam stvarno da kod svih generalno ljudi, klijenata, prijatelja, kada imam crveni lak i ovako dugačke nokte, to tako privlači pažnju i svi to komentarišu, nebitno koliko god godina da imaju. I uvek mi gledaju u ruke i kao, jao, baš su ti dobri nokte. Sad ima nešto u tom crvenom laku. Generalno, devojke koje imaju uredne nokte i lep manikir sigurno privlače pažnje, ali ova crvena boja nešto što specijalno zrači. Nešto što odskače, da tako kažemo, da. Da li muškarci stvarno obraćaju pažnju na te detalje? Ja sam se iznenadila što oni uopšte obraćaju pažnju kako izgledaju nokti kod žena. Jer kad su prvi put počeli da komentarišu, ja rekao, zašto mi gledate u nokte vi? Kao, ajde žena ženi, to mi je nekako i prihvatljivo. I oni kao, to je jako bitno. Tako da sam skontala da mi je jako bitno zapravo kakve nokte i ruke imaju žene. A da li je boja baš presudna, Marko? Iz muškog ugla. Prvo i osnovno je da je uredno. Crveno utiče na to da se percipira kao urednije. S druge strane, naravno, ukoliko imate razne Michelangelove slike na noktima, utiče će na to da ih doživljavate kičasto. Kao što kad vidite da neko ko možda živi u inostranstvu izgradio kuću ovde vikendicu i stavio je lavorede i sokole i sve na kapiju, da li čovjek ima novca? Ima novca. Da li ima ukusa? Treba imati meru. I kao što je Jelena rekla, određene boje u skladu kako ste se obukli daju određeni taj začin koji vas odvaja od, da kažemo, proseka. Mi ništa ne prepuštamo slučaju, tako da smo mi naše sugrađane pitali da li obraćaju pažnju na boju laka za nokte kod žena, tako da idemo da čujemo sada odgovore pa ćemo prokomentarisati.
Da li obraćate pažnju na boju laka kod žena? Svaki put. Koja vam je onako najomiljenija? Ja volim vibrantne boje. Kakve boje? Vibrantne boje. Znači crvena, ljubičasta, zelena, žuta i tako dalje. Uvek. I koja vam je onako najprivlačnija? Crvena. Zašto? Zato što najlepše stoji. Da, naravno. I koja vam je najprivlačnija? Crvena? Crvena, crvena. Oni kremasti, onako naranđasti, zelenkasti, tako plavi. Je li možda crvena najprivlačnija? Da. Zašto? Joj, sva pitanja. Pa ne znam, nekako najbolje upada u oči. Pa ja mislim da devojke i žene najčešće koriste crvenu boju. Pa iskreno i ne toliko. A onako koja vam je boja najprivlačnija? Bela. Čudo nije crvena? Ne, bela je najbolja. Pravo da vam kažem, ne obraćam nešto posebno pažnju. Možda se začudim ponekad kad stave one nadometke za velike nokte. A da li je možda crveni najprivlačniji? Pa da. Da, nekako je to prirodno za osobe nežnijeg pola. Pa da ste mene pitali na početku, ja ne bih rekao da će ispitanici izabrati skoro svi crvenu boju, ali evo. Tebe slučaj... zapravo nismo pitali da li je to kod tebe slučaj. Pa sad, da li bih baš izabrao crvenu boju, ali bih se složio s ovim što je Jelena rekla i što je Marko rekao između ostalog, da su nokti uredni, lepi, da nisu previše lavovi na kapijama i tako dalje. Eto, to bi bio lavoredi. Neki moj... lavoredi, da. Ili kako je gospodin rekao za ovaj nadogradnju? Pa tuljci su okej, ali lavovi baš... Patuljci, da. Zabojali su patuljci. Dobro, dobro. Šta za tebe simbolizuje crvena boja? Evo, kad su ti nokti crveni, čime zračiš? Ono, izunutra. Kao, jer smijem stvarno da kažem... Slobodno. Šalim se. Ne znam, za mene je crvena boja nekako odraz ljubavi. Ne znam, iz nekog razloga. Ne volim da nosim neke odevne kombinacije crvene. To je već onako too much za mene. Ali volim da imam crvene nokte. Ponekad volim da imam crveni ruž. Ali crveni nokti su mi seksi. Iskreno. I to daje na toj nekoj elegantnosti. Pogotovo u kombinaciji sa crnim. Bukvalno ne treba ti više ništa. Da, lepo razbija kao detalj, recimo. Da. Da. Totalno drugačije izgleda ženstveno. Pogotovo ako su ti nokti stvarno lepi, pričamo urednim, dugačkim, lepo isturpijenim noktima. Dobro, joj, ja ne znam. Ja se sve nadam. Ja sam vam, ono, živim, ja sam jedan leptir, onako živim u nekom drugom svetu, da muškarci zapravo samo obraćaju pažnju na vas kao osobu, da ne, da, da. Je li to zaboravim? Statistička greška. Ali ja sam ispod noktiju dobro dolazi. Ali to je do urednosti, to nije do boje koja je favorit. Nego hoću da kažem da mislim da pravi muškarac neće uopšte gledati koja je boja na noktima. Ali znaš šta, ja kao neko ko kreira sadržaj svakodnevno i ko kači story, mogu sa sigurnošću da ti kažem da oni obraćaju apsolutno pažnju na sve što postoji na tebi. Znači, od kose, da li imaš sede dlake, da li su ti se trepavice ukrstile, koja ti je boja oko, da li ti je ruž razmazan ili nije, koje su ti boje nokti, da li imaš nešto ispod nokta, da li si dobro uklopila, znači sve. Oni su... Ali sad smo tu dodali, imali smo kao moment higijene, imali smo moment kao to stila. Ali oni krenu od početka kao bitna mi je higijena, ali bitno mi je da si lepa i da si lepo obučena i nadograđuju taj deo. Marko, nas dvojica bolje da se ne oglašamo, rećemo nešto pogrešno, otiće u pogrešnom smjeru cela ova priča. Na TikToku postoji zapravo taj neki trend i za istraživanje. Mogu tako da kažem za TikTok da postoji istraživanje? Pa možeš, ajde. Neko istraživanje, pošto si ti influencerka, to mi je završen moment baš i da te pitam da li zapravo... i kako dođe do toga, do ovakve teorije da se testiraju na društvenim mrežama? Pa iskreno mislim da to nekom padne na pamet kao zanimljiva tema i onda postane viral. Kako? Tako brzo? Pa tako funkcioniš algoritam TikToka. Tako sam ja pokrenula jednom neki serijal koji je krenuo masovno da se razvija. Tako da ako to zaintrigira 10 ljudi, oni krenu da kreiraju sličan sadržaj. I onda kao je, video sam kod ovoga, video sam kod onoga, ali sad ako te algoritam pogura, ti bukvalno imaš sreće, jer ti ne znaš do koje će to, do kog broja će to uopšte doći. To ne može da se predvidi, jel tako? I onda ljudi vole, na primjer, pogotovo ljudi koji imaju manje profile, onda oni kreiraju sadržaj tako da sigurni su da će njihov video biti gledan ako se nadovežu na taj sadržaj, zato što je to sad kao popularna tema. Dobro. Kao što je bio, na primjer, mislim sad ovo nema veze sa tom temom, ali skoro je bila popularna tema vojske. Kao kreće se do novi zakon. I ja sam onda smislila da reklamu za neoplantu ubacim kroz video koji će biti vezan za vojni rok. I sada to je tema koja je aktuelna u tom momentu i taj video mora da bude viralan.
Razumeš? Jer ga algoritam prepoznaje. Tako je. To je ljudima interesantna tema u tom momentu. Tako da sigurna sam da zato ljudi na TikToku kreiraju sadržaj, vide kod drugih većih profila i onda oni to radi, stvarno ti vide i njihovi postanu viralni. I tako na TikToku smo došli do te teorije crvenog laka. Da. Dobro. Da, zanimljivo. Marko, koliko boje generalno muškarci i žene percipiraju drugačije? Žene percipiraju mnogo detaljnije jer one koriste 5 zona u mozgu, kad bi podelili mozak na 6, da kažemo, regija, dok muškarci koriste svega 3. Mm-hmm. Za te detalje i žene naravno... Sad sve ima smisla. Naravno da žene mnogo bolje primećuju detalje i mnogo su bolje u tom... Žene bolje vide. Bolje vide detalje. Ne bi se reklo baš. I sad ja sam imao jednu radionicu i imali smo neku diskusiju i bila je 10, bukvalno je bilo 10 ljudi, 7 je bilo pripadnica lepšeg pola, 3 muškog i imali smo neku diskusiju baš oko boje. Ja sam rekao uzmite papir i zapišite koje boje sto. Imali smo 3 zelene i 7 različitih vrsta zelene boje. 3 su bile muškarci. 3 su bile muškarci i 3 su bile zelene. Tako da mi obraćamo pažnju dosta na boje i u marketingu se dosta koristi koja će biti boja. Plava boja je nekako najsigurnija boja jer zašto su uniforme policijske u plavoj boji, jer one komunicira sigurnost. Banke generalno, službenici trude se da obuku ili neku sivu ili nešto što podsjeća na neku plavičastu boju. Kod nas je vaš novac siguran. Narandžasta je boja nekog uspeha, nekog start-upa, nekih novina, žuta boja. Tako da svaka boja ima neku svoj značaj. Naprimjer, neka boja koja je, ajde kažemo, zadnjih 100 godina u trendu je ljubičasta boja koja je kraljevska boja, koja je za visoku modu. Tako da vi kad vidite i određenu ambalažu određenog proizvoda, sve je to u fokus grupama izmereno pre nego što je lansiran, ukoliko su ozbiljne kompanije. Da, znači da nam kompanije podsvesno šalju poruke kako želimo da reagujemo na određene... Tako je. Zamislite da vi uđete u banku i da vas sačeka službenik koji je u havajskoj košulji. Da li bi vi ostavili svoj novac na čuvanje kod njega? Pa ja sam kontraš, već ti verovatno bi. Pa, da. Dobro, ali posle bi to dve besane noći bi bile da idem i ipak da. Jedna prebacim u drugu. Jer da. Ipak to bi je život ušteđevin. Ja, ali baš sam čitala, izvini što te prekidam, to što si sad pričao za boje, pre neki dan neki post na Instagramu gde kaže kao žene, prestanite više da se raspravljate sa muškarcima, morate da shvatite da vi vidite bolje i da vidite drugačije od njih boje. Baš to što je on pričao, mi vidimo tirkizne boje, vidimo nijanse, oni to ne vide stvarno. Ne, mi ne vidimo i mi, ja koji se bavim neverbalnom komunikacijom, i moram dodatno da uložim truda i dalje mi ne polazi za rukom oko tih nekih nijansi, detalja, boja, kao što damama ide. Da, eto. Dobro. Zanimljivo. Da, otvorili smo neke nove teme. Ja nisam imao percepciju boja na ovaj način. Nisam ni ja. Iskreno, razgovora, da. Ali eto, verujem da smo i gledaoce zaintrigirali. Mnogo vam hvala. Hvala vama.